bodies. Je toplo. Je toplo. Ja sve razmišljam, bi išla. Thank you.
koji je meni stres. Jebo te cigara. Pravo, stres svako jutro. Ne znam, je stepen se sići. Sa šalcom kave. Ne znam, hoću prosuti ili neću prosuti. Da ste trepili, ko je? Sada, bilo vam neki, ne znam, došlo je taj...